velik da je mali opet je honor, samo kazna honorara. Ja više ne znam koliko sam hiljada u minusu. Ok, kapiram, možda će mi skinu neku kaznu kao... Joj, žute. Kako je? I Vojketu, oduzimaju naš buđavi honorar. Honorar, ono, pičku materi, razumeš. Des kazni, aj pali. Ha, kako si ti duhovi, dečko, je. Čuti, vrat, ona sprda. Nadrkan se, ne moraš se žuvati. Sićo, mislim da je naš prijatelj oduševljen tekstovima gospodina Đokane. Ovo mu je nova pesma, jel? Nije stara. Ja mislim da će njemu to biti hit. Deset ljudi su kazni.
Neka tako i treba. Samo neka kažnjavaju po džepu. Ču ti vremaći? Mislim, neki koji je stalno... Ja, volim tebi kur. Ma šta, pa ja imam isto kazne, jo? Pa ja ne spavam stalno, pa su me kaznali jutro. Pa nije isto. A to, je, to jeste nepravda, da, zato što ima ovi što spavaju. Nisam mislim te... Ima ovi što spavaju i ne kažnjavaju se. To jeste, to ću pravo skroz se slažem. Jeste nepravda. Po meni bi oni što ne prave nikakav šov i što spava i trebali da budu kažnjeni. A ne, oni umore se ljudi preko dana, ovo, ono. Moraju da odspavaju. Redko bi koja devojka, svaka bi pobesna, svaka ti čas i noć, baš si bila jaka. Hvala ti. Da si pustila s njim, ti se očekivali, znaš da ćeš ti sa Jacksonom se svađati, ovo, ono. Tačno si bila ono, na zadatku. Hvala ti. Zato se te onako, zato se onako i smorili, znači svi kao voljeli. Da nisu dobili ono što hteli? Da nisu dobili ono što hteli, znači zato su ono. To vidiš da nema klipova, već danima i onda kao odjedno. Napravio se hype oko tog klipa. Gdje? Žešće. Mislim, samo zbog tog klipa još par nije bilo kazine. Mm. Pa da. Zato što se to čekalo? 100%, 100% se to čekalo. Bio bi kazino, da... Odigram malo jače basket. Kako? Mislim, odakle ti snage? To je baš danas uvrati. Pa juče sam ga, juče sam slabo baš igrao. Ti nisi gledao prvi dan. Juče nisam potrčao. A meni ovih dva dana posle nečega. Ovde me boli. Ovaj mišić. I ovde. Ali ne boli me kao da je upala. Upalo nemam ništa, mogu da trčim. Nego me boli kao da sam uganuo i stegla. E, tako me boli. Da sam drugi. Mene kičmo ubija, ali ono zdravo. Zdravo, e pa to je dobro. Ovo je donji deo, a? Da, da, ceo duž, ceo duž. I guzovi me razvaljaju, tebra. Kad mi neko izmasirao guzove, pušio bi mu kurac. To je dobro.